Lux Radio. Oslobađanje. Vreme da se oslobodiš. Vreme je da čuješ i vreme je da promeniš perspektivu. Akcija. Dobar dan svim slušalcima, slušate Flux radio emisiju Promjeni perspektivu. Ja sam Marija Kalanj i danas razgovaramo sa Marijom Ratković, aktivistkinjom, teoretičarkom medija i radnicom u kulturi. U narednih sat vremena čućete šta sve ima Marija da nam kažete na temu feminizma, HP virusa i ženskog zdravlja generalno. Pričat ćemo o stvarima koje možda niste znali, a trebalo bi. Dobro nam došla Marija, hvala što ste tu. Hvala što ste me pozvali, jako sam srećna da gostujem u ovoj emisiji. Krovna tema ovogodišnjeg Fluxa jeste oslobađanje. Šta je oslobađanje za vas? To je jako široka tema i nekako neprekidni izvor inspiracije. Oslobađanje počinje zapravo kada osvestimo prve stege kojima smo kao žene izložene i onda negde to nastavljamo celog života, zato što ćemo videti, posle ćemo pričati o tome, da svaka borba koju izborimo nije za uvek izborena i moramo stalno da proveravamo da li nam neka prava možda nisu ukinuta dok smo se bavili nečim drugim. Ime ove emisije jeste Promeni perspektivu. Da li mislite da treba negde da svi pokušamo da promenimo perspektivu gledanja na neke stvari? To je tačno i mislim da je promjena perspektive često najefikasniji način da se neka pitanja reše. Zato što često budemo zarobljeni i deluje nam da izlaza nema, ali samo promjena perspektive može proširiti način na koji gledamo određene probleme ili teme i dati nam pored nove perspektive i možda neki put do rješenja. Hvala vam, Marija. Vraćamo se i nastavljamo sa daljim razgovorom nakon pesme. Flux radio. Slušate Flux radio, sa nama je Marija Ratković i pričamo o ženskom zdravlju. Hajmo za početak da pričamo o HPV, odnosno HP virusu i njegove važnosti. Kakav je to virus o kome se premalo priča i koji je bio vaš razlog za počinjenje inicijative uvođenja vakcine kod nas? Kad govorimo o HP virusima, uvek govorimo o jako velikom broju virusa koji su jako različiti. Uvek je pogrešno svoditi sve to na jedan, jer onda negde imamo gomilu nekih pogrešnih informacija koje kruže, svako ima neku svoju priču koju prepričava i tu se zapravo istina, naučna istina zapravo gubi. Kad govorimo o HP virusima, to je virus star koliko zapravo i čovečanstvo. On je jako čest, odnosi se na humane papiloma viruse, dakle papiloma viruse koji, kako kažem, žive unutar čoveka zapravo, iako postoje i oni koji žive u nekim drugim organizmima. Dakle, postoje oni koji su onkogeni i to su najstrašnije vrste humanih papiloma virusa, one koji uz to što su DNK virusi, izmene čovečiji DNK i to onda zovemo patološkim promenama, odnosno kancerogenezom, stvaranjem malignih ćelija. Dakle, postoji do sada je na svetu pronađeno oko 200 tipova HP virusa. Kada govorimo o onkogenim vrstama, njih ima oko 30-ak. Naravno, ono što je negde divno i što je ohrabrujuće jeste da nisu svi oni jednako česti i ne srećemo se sa njima često, niti su svi jednako opasni. Oni koji su najopasniji, protiv njih postoji vakcina i oni su negde 70 do 90% svih
onkogenih virusa. Dakle, kada kažemo da vakcina štiti protiv 4, odnosno protiv 9 vrsta virusa, mi možemo gotovo sa sigurnošću reći da je to zaštita 70% do 90% i negde možemo biti bezbedni ukoliko se na taj način zaštiti. A da li ako utvrdimo da imamo virus, to možemo da proverimo tipizacijom? Tako je, moguće je utvrditi postojanje virusa i takođe tip virusa koji postoji u našem organizmu ili u nekom organizmu, da tako kažem. I u tom slučaju možemo znati tačno da li nam i u kojoj meri preti opasnost. Ono što je isto značajno, a negde u medijima često loše interpretirano, u većini slučajeva čovečiji organizam se sam uz pomoć svog imunog sistema izbori protiv virusa. Ono što je problem, to su te perzistentne, odnosno trajne HPV infekcije do kojeg dolazi iz razloga što naš imunni sistem nekada nije sposoban da primeti da se ta infekcija dešava i onda dolazi do nekih patoloških promjena. Zato je jako bitno, mi naravno ne znamo da li je naš imunni sistem trenutno u borbi protiv virusa ili nije, zbog toga je jako važno redovno se kontrolisati, zbog toga je jako važna ta primarna prevencija, odnosno imunizacija, gde ćemo mi uz pomoć imunološkog leka, odnosno vakcine, naučiti naš organizam da primarno reaguje na virus kada se on pojavi. Dakle, to nije vakcina kao neke druge koje sadrže živi virus, koje mogu na neki način da izazovu uslovima oslabljenog imuniteta zarazu. Ova vakcina sadrži samo proteine virusa i ona omogućava našem organizmu nešto što je kao poternica za tim vrstama virusa. Takođe, postoji nešto što se zove cross-efikasnost, da je vakcina efikasna i za neke druge srodne tipove virusa, zato što su oni svi slični. Tako da, u tom smislu, to je jedna od najefikasnijih zaštita. Mi ne možemo da kažemo da, recimo, za većinu tipova kancerogenih oboljenja imamo vakcinu, za ovaj i još par postoji. Tako da smatram, tu nema neke preterane pameti. Čim postoji lek, čim postoji preventiva, treba da iskoristimo. Ali, naravno, to ne znači da su naše muke za uvek rešene i da mi nikad ni od čega nećemo oboleti. Mi svejedno moramo da budemo odgovorni prema svom zdravlju, da idemo redovno kod ginekologa, odnosno urologa itd. A ono što je najznačajnije jeste da se informišemo kod lekara. Ja takođe nisam dovoljno stručna da bi prenosila poruke iz nauke. Ja se zaista trudim, ali hoću da kažem da je deo mog aktivizma i aktivizma centra u kome radim da se ljudi vrate razgovoru sa lekarima, a sa druge strane da lekari budu u svakom trenutku, da znamo, da smo sigurni da su lekari i lekarke u svakom trenutku najbolje moguće informisani o tome šta sve postoji u svetu nauke ovog časa kad govorimo. Jasno. To je upravo bilo moje sledeće pitanje. Pored svih zanimanja koje sam malo pre navela, kojima se bavite, vi ste i osnivačica Centra za biopolitičku edukaciju. Šta je to biopolitika i čime se ona bavi? Ovako, to je jako zanimljivo pitanje, zato što sam ja neposredno pre svog društvenog angažmana, pisanja u medijima i tako dalje, završila teoriju umetnosti i medija, gde sam se susrela sa savremenom filozofijom, društvenom teorijom, za koju zapravo najznačajnije praćenje te savremene misli 20. i 21. veka. I tu sam se susrela i bavila pitanjima biopolitike. To je jedna filozofska, odnosno društveno-teorijska disciplina koja se bavi državnim i drugim vrstama represivnih mehanizama kojim se deluje na ljudski život u njegovom biološkom smislu. Dakle, ako govorimo o društvenim, državnim ili politikama koje određuju tok našeg života, kvalitet našeg života u biološkom smislu, pitanja rađanja, pitanja smrti, pitanja bolesti, to je sve polje biopolitike. Način takođe na koji osnivamo porodice, način na koji se obrazujemo, ko ima autoritet nad znanjem itd. I smatram da je to za širu javnost u polju aktivizma jako značajno
da se iz tih oblasti obrazuju, da mi prosto znamo kako su doneseni neki zakoni, na osnovu kojih vrednosti i šta se njima želi postići, zato što suprotno mnogim drugim pozitivističkim teorijama, biopolitika i generalno teorije 20. veka smatraju da nauka ni odavno već nije nevina i da se naukom i finansiranjem nauke određeni favorizuju određena polja bavljenja u odnosu na to kako države zamišljaju naše živote i kakve imaju vrednosti. I u tom smislu to je znači način na koji se vrednosti prenose na neke vrlo konkretne odluke. Mi smo svi za vreme pandemije COVID-19 suočeni sa par excellence biopolitičkim odlukama koje su mnogo različite u različitim zemljama. Mi znamo da je virus jedan, on ne mutira u odnosu na to da li se dešava epidemija u Italiji, Kini, Britaniji ili Švedskoj ili Srbiji, ali znamo da su sve odluke koje regulišu naše živote i našu biologiju i našu život i smrt jako različite. Kada pričamo o HPV-u, to jest HPV virusu, šta mislite, da li postoji dovoljna edukacija među mladima na ovu temu? Ja sam sigurna da ne postoji, ali ne bih izdvajala posebno mlade, ne postoji ni među naučnicima, ni među lekarima, ni među pedagozima i ni generalna javnost. Znači, najčešća zabluda je da se HPV virusi zapravo povezuju isključivo sa genitalnim bradavicama i kondilomima, da se to smatra nečim nečistim i tako dalje, da se ljudi međusobno stigmatizuju i denunciraju, a ja često volim da kažem da je to toliko rasprostranjeno da sad kad sedimo, evo, sezona je slava i postoji 10 ljudi na slavi, 8 čak tih ljudi se u toku svog života susrelo sa HPV virusima. Hvala vam, Marija. Vraćamo se nakon pesme i nastavljamo razgovor na ovu temu. Uživajte uz Flux Radio. Flux Radio. Evo nas ponovo nazad. Slušate emisiju Promeni perspektivu. Sa nama je Marija Ratković. Da li je kod nas vakcina dostupna? Ako govorimo o vakcini protiv HPV virusa, ona je dostupna, postoji, može da se kupi, nije jeftina i na zahtev se može dobiti u domu zdravlja ili u privatnim domovima zdravlja. Ono što je strašno jeste taj transport, nigde se ona ne skladišti, tako da, na primjer, ako primate vakcinu u Gradskom zavodu za javno zdravlje, oni to naruče, pa onda vam jave, pa neko to donese. I to je jednostavno neorganizovano. Ono što jeste problem u našoj zemlji je što ne postoji organizovani program imunizacije u kome bi se negde sistematično pristupilo pitanju primarne prevencije, odnosno zaštite imunizacijom. Mi smo to pokušali u lokalnoj samoupravi u Šapcu da rešimo problem finansiranja, čim se naravno reši problem finansiranja, onda je mnogo lakše, da se donese taj program, posebni program zdravstvene zaštite koji bi se bavio prevencijom HPV uzrokovanih oboljenja i da se tome pristupi sistematično, da se prate rezultati, da se vidi ta efikasnost pre svega na tom ginekološkom, odnosno zdravstvenoj zaštiti žena, da te devojčice koje u to preporučeno vreme od 12 do 14 godina i dečaci, u Šapcu to slučaj, da prime vakcinu, da se onda prati njihovo zdravlje tokom godina i da se negde vidi ta razlika, da se vidi koliko je to efikasno. Ono što sada jednostavno u Srbiji ne postoji, ne mogu s druge strane da kažem da to nije značajno za svakoga individualno, da se zaštiti, da prosto primi vakcinu i bude u jednoj značajnoj meri siguran, ali prosto zbog toga nam trebaju, kako bih rekla, organizovani programi imunizacije, čak i za preporučene vakcine. Ovo je jedna od preporučenih, one nisu obavezne, ali su jako značajne i to što je nešto preporučeno, ja bih uporedila
sa preporukom o imunizaciji protiv žute groznice u slučaju putovanja. Ovo je preporučeno u vezi sa godinama u kojima se nalaze mladi, to je 12 do 14 godina, najbolji period zaštite, kada smo negde sigurni da još uvek nisu došli u kontakt ni sa jednim tipom virusa. Ono što smo zaboravili da kažemo u prošlom bloku jeste da mi ne možemo da se sada, iako mnogi naučnici širom sveta rade na tome, mi za sada ne lečimo HP virus i to su uglavnom neke nadrilekarske ideje o tome kako se imunitet jača, znači organizam se sam izbori ili se ne izbori. Ono što je jako značajno da se HPV onda kada stvori neke lezije, odnosno neke već premaligne promene, odstrani hirurški iz organizma. To su operacije koje su, uslovno rečeno, operacije intervencije, koje su mahom svim ženama poznate, to su takozvane ranice na grliću, koje se odstranjuju rutinskim intervencijama. To je način na koji se HPV odstranjuje iz organizma. Onog trenutka kada je on van organizma, naš organizam je negde restartovan i ponovo može da se zarazi. Zato je bitno stalno govoriti o važnosti sigurnog seksa, zato što prosto mi ćemo se zaražavati neprekidno ukoliko nismo zaštićeni vakcinom ili ukoliko ne koristimo kondom pri seksu i jednostavno tu je neki začarani krug. Sigurno ste čuli mnogo žena koje su više puta išle na konizaciju, više puta išle na odstranjivanje različita biopsijom i tako dalje i negde mi moramo da budemo negde da razmišljamo o zdravlju stalno. Roditelji dece koji znaju za tu vakcinu su vrlo sumnjičavi po pitanju toga da li treba da daju svoj deci i tako dalje. Zašto smo mi tako sumnjičavi kad imamo toliko dobre rezultate u zemljama oko nas, gde su iskorenili to? Zavisi, neki roditelji baš čekaju vakcinu, neki su sumnjičavi, naravno da postoji jedni i drugi. Oni koji su sumnjičavi, sumnjičavi su iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Svaki organizam da bi primio bilo koju vakcinu i bilo koji imunološki lek mora da bude apsolutno zdrav. I samo u slučaju imunoloških lekova, apsolutno zdrava osoba prima neku terapiju. I onda posle toga može da se desi neki neželjeni efekat i tako dalje. I tako su nastali svi, ne mogu da kažem više, ne znam koju reč da upotrebim, laži, mitovi i tako dalje, zato što svi govore, preuveličava se ideja neželjenih efekata koji svaki lek na svetu ima. I ja zaista pozivam sve ljude da se vrate na čitanje onih uputstava. Svaki lek ima svoje kontraindikacije, svoje nus efekte. Ne postoji lek koji je 100% savršeno neutralan, ali za vakcinu protiv HPV-a možemo da kažemo da je bezbedna i efikasna u najvećoj mogućoj meri i da prosto one zastrašujuće priče kojima smo svedoci tog antivakserskog lobija, tako kažem, o nekim fantomskim smrtima i tako dalje, prosto nisu tačne. I ne odnose se na ovu odnose se na kauzalni efekt vakcine. Dakle, to je jedna, kako bih rekla, gruba manipulacija ljudima i porodicama čije su deca doživjela nešto strašno što, nažalost, nije ni u kakvoj vezi sa nečim što su, ne nažalost, nego prosto nije dokazano i u tom slučaju sad tu se razigravaju sve moguće teorije zato što je jako bitno svima da pronađu barem neku vrstu utehe ili uzroka za vrlo strašne događaje, objašnjenje. Da. Zašto postoji stigma na ovu temu i zašto se zadržavamo isključivo na ženama i devojkama kao jedinim polom koji može da dobije ovaj virus? Uvek je reč nekako o nama, koji smo prenosnici i tako dalje, stalno muškarci se zanemaruju i zanemaruje se taj moment da i oni treba takođe da idu da se pregledaju.
Pa naravno, to se dešava zbog toga što je žensko seksualno ponašanje i govor o tome zapravo prognan iz većine naših društava. Žena se često u patrijarhalnom društvu svodi samo na svoju reproduktivnu funkciju i praktično ona bi u tom nekom patrijarhalnom idealnom slučaju trebala da ima onoliko seksualnih odnosa koliko ima dece. Dakle, prokreativno ili ništa. Tako da se raspreda se o tome šta žena treba da radi, kako onda se ponaša, kad je ona čista, kad je nečista i jednostavno sve vrste seksualno prenosivih infekcija, onda kada ih ima žena, zovu se ženske bolesti. Mislim, mi ne govorimo o tome da se te iste bolesti zovu muške bolesti tako. Onda kada ih muškarci. Pa ne, naravno, prenosi muškarci žene i to je jednostavno jedan čin u najčešćem slučaju, intimni čin poverenja i ljubavi. Ne želim da pričam sad o ovim drugim. I sad je to užasno loše da se ta vrsta intimnog odnosa koji treba da bude polje poverenja pretvori u neku istragu ko je kome šta preneo, upiranje prstom, ko je nečist, ko je čist i onda dalje, naravno, žena, pošto toga ne može da pobegne u većem broju slučajeva zbog svoje anatomije, ostaje, kako bih rekla, sa nekim težim posledicama i onda prosto biva izložena društvenom, društvenoj osudi i tako dalje. Tome ne pomažu ni zvanična obaveštenja, zato što kad pogledate one prospekte koje deli naš institut za javno zdravlje, vi vidite da se tamo kaže da rak grlića materice dobiju žene koje imaju više seksualnih odnosa, nezaštićenih, sa većim brojem partnera, da žive u lošim uslovima i tako dalje. I kada se vidi sve to pročita, 90% žena se u tome ne prepozna. Apsolutno, da. Eto i onda prosto ne brinu o tome dovoljno, ne prepoznaju se, to je vrlo nekako drsko napisano i upire prst u te žene i dok se to ne promeni, mi nećemo imati čak ni odlaske na skrininge. Hvala vam, Marija. Vraćamo se nakon pesmi i nastavljamo razgovor na ovu temu. Uživajte. Flux Radio. Evo nas ponovo nazad. Vi slušate emisiju Promeni perspektivu i sa nama je Marija Ratković. Zašto, po vašem mišljenju, mlade devojke ne odlaze redovnom pregledu? Pričali smo već o tome. Pregled je sam po sebi vrlo okružen stigmom, to znači ajdeš na pregled, jebala si se, pod jedan. Pod dva, nekako je to vrlo okruženo svim tim upiranjem prsta, mora da si bolesna, sigurno si, ne znam, nečista, šta god. Druga stvar, zato što je sam pregled, nije nešto da pohrlimo, niti nam tamo dele neke poklone i čokoladu, nego raskrečene ležimo polugole ili gole skroz. Sam pregled pomalo čak i boli. I naravno, tu je pitanje lekara. Znači, taj prvi susret sa lekarkom i lekarom može nekad bude traumatičan. To sam baš želela da kažem. Moram da primetim da većina žena i devojaka prestaje da ide kada osjeti neku vrstu neprijatnosti od strane lekara od kog bi ponajmanje trebalo tako nešto da osjeti. Naš drug je malo pre rekao, pošto sam objašnjavala ovu celu situaciju, kad odeš kod zubara i on ti pogleda karijes i kaže jao, koliko si slatkiša jeo. Mislim, na što to liči da jedna devojka ode kod lekara i da dobije takvu vrstu odgovora na neki svoj problem. Mislim da to stvara zid. Jeste, ali to su često i ti nesvesni komentari. Neko coktanje, neko au ili bilo šta. I to jednostavno, apsolutno ima ta analogija sa zubarom. Znači, ljudi koji imaju strah od zubara često imaju strah od ginekologa, zato što je to neko, da tako kažem, prčkanje po intimi. I ako ta osoba još uz to dodatno osuđuje šta si to radila, zašto si, razmisli o tome da zadržiš bebu, ubićeš jedno dete, postoje ljudi koji su protivnici prava na izbor, dakle, a rade kao lekari. Dakle, druga stvar, mnogi mladi se plaše da će svi saznati. Takođe, lekari u Srbiji nisu, kako bih rekla, šampioni zaštite na privatnost. Tako da u malim sredinama jako se brzo sazna. Lekari tu pričaju, pričaju svoje deci, pričaju svojim partnerima. Tu, znači, celo selo posle toga saznaje. I to je jednostavno dovoljno značajan fenomen da se mi zapitamo
kakva je zapravo naš zdravstveni sistem kada ljudi, odnosno žene u ovom slučaju, beže glavom bez obzira, ne pojavljuju se i ugrožavaju svoje zdravlje pre svega. I mislim, ja mogu da kažem da sam ja takođe, kao i mnogo mojih drugarica, bila žrtva te stigme ili neprijatnog iskustva kod lekara, odnosno lekarke u kojoj imamo poverenje. U mom slučaju to je bilo kada je lekarka komentarisala brazilsku depilaciju, jer se to njoj nije svidelo. To naravno za sve to postoji vreme i mesto, ali kada žena leži u vrlo nedostojanstvenom položaju, tako raskrčenih nogu i neko je komentariše, to je dovoljno da se za taj događaj veže jedna negativna asocijacija i da se u svakom slučaju, ako nema neke preke potrebe, nekog jako prodornog bola ili neprijatnosti, beži od lekara i ne dolazi, ne odlazi tamo. To jeste greška, ali ja sam protiv toga da se u žene, pogotovo mlade žene, upire prstom i govori ona ne brine o sebi, žene brinite o sebi, idite, pregledajte se, na šta to liči, to je pitanje higijene i tako dalje. Za mene je to jednostavno previše brutalno i netačno. Ja razumem sve žene koje iz bilo kog razloga izbjegavaju da odu, ali ponovo one duguju samima sebi da više vode računa o tome i između ostalog imaju pravo, treba ih osnažiti da promene lekara ili lekarku, da se žale na neki negativan tretman koji su doživjeli, jer ipak moram da kažem, većina lekarki i lekara obožavaju svoj poziv, većina njih su divni i pažljivi ljudi i negde mi samo ukazivanjem na te probleme možemo da zahtevamo i da dobijemo bolji zdravstveni sistem. Pre dve godine snimili ste dokumentarac Jedna i po žena svaki dan. O čemu se tu radi i kako je nastao taj film? Taj film je nastao dok sam radila u Vajsu i nastao je tako što sam ja jako želela da se bavim, da istražim temu kako se to desilo, da ja nisam dugo išla kod ginekologa, kako se to desilo, da se to ženama često dešava, kako smo mi došli do te užasne statistike, ne samo da žene umiru i ne samo da mi gubimo jednu ženu, jednu i po ženu svaki dan, mi jednu i po ženu svaki dan ostavimo bez materice u reproduktivnom dobu i jednostavno mi moramo da razmišljamo o tome kako taj problem da se reši. Ja sam u nadi da ću barem shvatiti gde je taj problem osmislila film u kome idem na te redovne preglede na koje idem posle tog iskustva sa karcinomom, ali tražim odgovore na pitanje od primarne zdravstvene zaštite, od domova zdravlja, od privatnih laboratorija, od tercijarnih institucija kao što je Institut za onkologiju i radiologiju, dakle na kliničkom centru tamo gde je moguće naći psihološku pomoć i naravno ministarstva zdravlja, odnosno Kancelarije za populacionu politiku. Dakle, šta nam se to dešava, zašto nam se to dešava i kako da nam bude bolje. Ja sam konkretno odgledala taj dokumentarac i ovim putem pozivam sve koji ovo slušaju da ga pogledaju, i momke, i devojke, i mlade, i stare, jer mislim da je to jedna jako važna tema o kojoj se jako malo govori, a reč je o jednom karcinomu koje je najlakše preduprediti, odnosno najlakše proveriti. Šta nam je činiti da ne bismo došli do toga? Pa pre svega moramo da budemo odgovorne prema sebi i prema drugima. Ja sam rekla, mi ne moramo da budemo zaljubljeni, ne moramo da volimo svaku osobu s kojom stupamo u intimne odnose, ali moramo da budemo odgovorni prema sebi i prema drugima. Moramo da razgovaramo o tome. Nije normalno da ulazimo u izuzetno intimne odnose, a da ne možemo da govorimo o tome. Zbog toga često pričamo o tome kada je ta granica, kada možemo i da razgovaramo i da jednostavno u sebi kažemo ovo nije osoba koja je odgovorna prema meni i ne želim da stupim sa njom u intimne odnose iz ovog ili iz onog razloga itd. Isto je jako bitno
da se mi negde bavimo javnim zdravljem i da razmišljamo o tome, da razmišljamo o tome kakav bismo svet želeli, kakav je taj svet kome težimo, i to nema veze sa godinama. Što pre počnemo, pre ćemo imati bolji svet. Kako je moguće da se, bez obzira na to što je naša zemlja pri vrhu zemalja kada je reč o smrtnosti od ove vrste karcinoma, i dalje ne govorimo dovoljno koliko je lako preventirati tako nešto? Pa mi ne govorimo zato što ne želimo da pričamo o seksu. U tom filmu ja sam pokazala svojim telom i sobom kako izgleda ovaj pregled, kako izgleda onaj pregled, i često kažem o tome da ako sam sad ja mogla da se skinem i da vršim taj vaginalni i analni pregled pred celim auditorijumom, da to nije toliko strašno, ali opet, nije se u Srbiji nešto promenilo, ljudi nisu otvoreni u vezi sa intimnim odnosima ili sa seksom, i dalje je to poluga vređanja i omalovažavanja najčešće žena, ali i muškaraca i LGBT osoba i tako dalje. I jednostavno to se mnogo više koristi, i zašto bi se neko bavio prevencijom kada može da se i dalje insistira na tome da žene treba da se udaju nevine i da nikada više nemaju seks, sem u trenucima kada žele decu. Da li je onda procedura prevencije svake godine ili svakih 6 meseci provera? Da li je to jedini način prevencije, ili što još možemo da uradimo da ne bismo došli? Pa ovako, prevencija postoji na 3 načina. Postoji mnogo toga što može da se uradi. Primarna prevencija je zaštita imunizacijom, odnosno vakcinom, i korišćenjem kondoma pri svakom odnosu. Često se kaže da kondom ne štiti dovoljno, to nije tačno. Kondom se samo ne koristi u 2/3 seksualnih odnosa. Koristi se uglavnom samo u penetrativnom vaginalnom seksu. Dakle, znači korišćenje kontracepcije i zaštita vakcinom. Sekundarna prevencija, to je prevencija da ne dođe do težih oblika bolesti kada je došlo već do neke vrste zaraze, jeste otkrivanje bolesti u što ranijem, kako bih rekla, u što ranijoj fazi. To su preventivni pregledi. Dakle, mi odlazimo kod lekara redovno da bismo vidjeli da li je došlo do nečega. Znači, dolazimo i kada nas ništa ne boli, posebno kada nas ništa ne boli, da bi to bilo što manje traumatično. U filmu baš se kažu rak ne boli. Tako je, rak ne boli. Mislim, to je najgore od svega. Dakle, ako vas ništa ne boli, sumnjajte na najgore. Ne bih da sad baš budem totalno paranoična. I tercijarna prevencija je lečenje raka, gde opet predkanceroznih i kancerogenih promjena, gde su te intervencije, gde su različite vrste operacija, zaštite, odnosno lečenja lekovima i zračenjem. Tako da postoji od zdrave osobe do nekih najgorih ishoda, postoji mnogo toga što možemo da uradimo, i ne treba da propustimo šansu, ne treba da propustimo šansu da pričamo o tome zajedno kada nam je baš super, i da ne koristimo, da se pokušamo da se iskontrolišimo, da ne koristimo bilo kakve intimno i seksualno prenosive infekcije da bismo ljude vređali i omalovažavali. Hvala vam, Marija. Vraćamo se nakon pesme. Ponovo smo nazad, sa nama i dalje Marija Ratković. Kažite mi, Marija, da li je žena ženi vuk? Ja bih volila da kažem da su žene zajedno vučice možda, i da se jako teško i mukotrpno bore, a te priče žena ženi podmeće i tako dalje, da, dešava se isto koliko i ljudi jedni drugima podmeću. Žene su često oterane u to da moraju da se takmiče, zato što, recimo, postoji samo jedno mesto za ženu u, recimo, nekoj visokoj politici i tako dalje, pa onda jedne drugima lome nogu, kao u filmu Showgirls. Ali većini slučajeva zapravo i žene ženama su najveći prijatelji, i to su neka mjesta, recimo bolnice i tako dalje, jedne drugu hrabre, čak i ako se nisu pre toga poznavali. S obzirom da smo mi žene često u situaciji da smo negde izopštene i da nas neko ne shvata dovoljno ozbiljno, zašto nailazimo na neke žene koje kritikuju druge žene kad bi trebalo da smo negde zajedno, da jedna drugoj učinimo?
Pa ovako, mi moramo da razumemo da u ovom svetu vladaju muškarci i da su žene često u jako velikom i nefer iskušenju da se, da tako kažem, šlihtaju muškarcima koji su u moći i vlasti. I onda vidjet ćemo često i u razgovorima sa drugaricama kako se žene nekako odnose sa odvratnošću prema nečemu što je baš žensko, na primjer prema šminkanju, prema roze boji, prema lutkicama itd. I onda ćete čuti, recimo, u intervjuima obično koje na estradi narodne pevačice uvijek često vole da istaknu kako se nikad nisu igrali s devojčicama, nego uvijek s dečacima, jer time nekako podižu svoj rejting u očima široke publike, odnosno posebno muškaraca, zato što na neki način što si manje žena, što si više, tako je, što si više, to znači to si manje slaba zapravo, i tu se govori o toj moći slabosti. I onda žene imaju tu neku internalizovanu mizoginiju, odnosno prezir prema svemu što je označeno društveno kao žensko. To je jako strašno, ali vrlo istinito, tako je među svima nama. Šta je za vas feminizam? Feminizam je jedno široko polje borbe za ravnopravnost svih, ne samo žene i muškaraca. I to je negde kao neka sigurna kuća za mene, koja prima sve nevoljnike koje je ovo društvo kapitalističko i, kako bih rekla, visoko patrijarhalno zgurnulo u drugi plan, i negde ih uvijek ima lepu reč i način da se prevaziđe situacija. Kad govorimo o feminizmu kao političkoj borbi, ja bih istakla da je feminizam aktivna borba i aktivno zastupanje. Feminizam, nažalost, ne možemo da budemo feministkinje iz fotelje, jer ovo društvo zahteva da se zasuču rukave, da se nešto radi, da se negde istupa, da se negde preotima taj javni prostor, da se govori, da se osvaja prostor za one čiji su glasovi često nečujni. Zašto je taj feminizam večito asocijacija na nešto negativno? Kao ona feminiskinja, pusti, ona priča. Pa to je isto kao i roze boje negativna. Sve što je vezano za žene ili žensku borbu jeste negativno u društvu. Često se razmišlja o tome kako... Stalno čujem ta pitanja da li feminiskinje mrze žene, da li su one protiv dece, da li su one protiv... To sve jednostavno nije tačno, ali je korpus borbe protiv feminizma i pasiviziranja žena u neke uloge koje su dozvoljene. Mi ćemo često videti da i žene koje su potpunosti po patriarhalnom modelu odrekle se bilo kakvog javnog govora, da žive život kao neki miševi zatvoreni daleko od javnosti, ni one nisu dobre. Tako da na to se jednostavno ne možemo osvrtati kada ćemo biti dovoljno dobre danas društvo koje nas u osnovi svojoj negde omalovažava i prezire našu različitost, kad će nas to društvo odobriti, neće verovatno nikada. Uvek ćemo biti neke veštice koje sad nešto zahtevaju. Da li je više prava žena manje prava ostalih? Verovatno da, ako govorimo o belim muškarcima, dedama na vlasti koji sad odlučuju o tome koliko je dovoljno da žena doji, koliko je dovoljno da bude na porodiljskom. Da li je u redu uopšte da neki odbornici u Skupštini određuju to što je vezano za nas, za nas žene, kad oni ne znaju kako je to? Pa, apsolutno ne, zato što kad govorimo o predstavljačkoj demokratiji, neki ljudi, odnosno neke žene, bi trebale da predstavljaju druge žene. Tako, ali mi sad imamo i tu vrstu neke partokratije, pa žene kao i muškarci predstavljaju samo svoje partije, ne predstavljaju zapravo realne građane. Ali ono što je značajno iz naše istorije, u SFRJ prvi put je uvedeno porodiljsko, onda kada je žena u Skupštini progovorila, to je bila Mitra Mitrović, koja je kasnije postala naša prva ministarka. Ona je jednostavno narodna herojka koja je digla glas i rekla, e, dokle muškarci da se dogovaraju o tome koliko je ženi dovoljno porodiljskog. I ona se kao žena, kao neko ko nosi to žensko iskustvo i u kontaktu je sa velikim brojem žena i organizuje ih, negde je donela prve zakone, odnosno inicirala prve zakone o brizi o deci, otvaranju vrtića i tako dalje. I mi danas živimo tekovine toga što je jedna žena izborila za nas. Šta biste za kraj poručili mladim devojkama koje ovo slušaju? Pre svega, poručila bih mladim devojkama da govore,
da govore što više, što češće i što javnije, da se vidi koliko imaju različite glasove, da dopuste sebi da greše, da je to potpuno ljudski, da su porazi deo života i da jednostavno samo idu dalje, da nestaju, da se ne obaziru previše na zlurade komentare i da nekako jedna drugu osnažuju, jedna drugoj pomažu, takođe da pomažu ne samo ženama, nego svima koje društvo na neki način gura na marginu. Mi samo zajedno negde možemo da promenimo društvo na bolje. Hvala vam, Marija, što ste bili gost ove emisije. Izuzetna mi je čast i mislim da je vrlo važno da se priča o ovome i da se reč što više proširi. A vi, dragi slušalci, nastavite da slušate Flux Radio. Pozdrav!